Šta se izdešava? Dve totalno nebitne su u mojom životu. Su u meni isprozivane. Znači, imate na njihovom profilu, to sve ja sam čuta. Ne se tražim da kažem, ali ja sad odgovaram. Ti sreći izaće u sredu na YouTube kanalu, pogledajte ga. Znači, došla i meni isprzivala tu. Znači, gotove ste u sredu.